Manojlović. Skočio je u ovoj situaciji Miletić. Ima Javor Matis dovoljno prostora da organizuje nešto više ovde. Ratković. Ratković za Miletića. Na kraju velika šansa. Imao je ogromnu priliku ovde Norman Campbell, ali pogodio je stativu. Peti minut i situacija je pravovremeno udvojen. I tu se Voždovac zaista sjajno odbranio. Evo sada velike prilike i nova stativa. Sedmi minut i još jedna jako dobra šansa na stadionu Voždovca. Međutim, rezultat je ostao nepromenjen u ovoj situaciji. Filip Damjanović je presinga Voždovca. Ne čini to, dakle, Borisa Burmaz, ali vidjet ćemo u kom delu utakmice će se sastav Nikole Puoče odlučiti za takav pristup. Prilika je za centaršut. Miletić ubacuje. Dukure se namešta. Dukure šutira. I dalje je opasno na kraju. Je odlično. Nije sproveden u delu, a to je da Voždovac već u prvom poluvremenu se nametne. O sada greške Campbell. Ovo može da bude dobra situacija za Javor Matis. Ali snašao se na kraju Andrija Katić, bio je blizu te lopte Luka Gojko. Mozarbet Superligi Srbije, da vidimo. Mijailović, Mijailović gađa, nije bilo loše. Ali lopta je na kraju otišla pored gola. Ne matematički, ali gotovo sigurno. Tim koji sa klupe predvodi Nikola Puoča igraće u doigravanju. Đorđević. Evo sada udarca i novih problema za Strahinju Manojlovića. Opasnost je i dalje tu. I još jedan pokušaj. Međutim, ovaj šut Marka Mijailovića je ukrotio. Gojković, nesiguran tu Andrija Katić. Na kraju Nešković interveniše. Još jednom Luka Gojković, sjajno ostavlja za Campbella. Campbell, ovo je mogla biti jako dobra prilika za Javor Matis. Gojković, Dukure, pritisak gostujućeg tima. Dukure šutira, ali Katić brani dalje opasno. Na kraju Ivezić interveniše. Veliki pritisak Javor Matisa u ovim trenucima. Primirio je loptu Burmaz. Odoleo je Voždovac ovim Dukure. Miletić. Bosić. Bosić uspeo da iskontroliše ovde loptu, ali na kraju kao da nije imao dovoljno snage i koncentracije za nešto snažniji udarac. Radivoj Bosić koji i dalje čeka na svoj. Ivezić. Prilika je za udarac, sada u kakav je ovo bio pokušaj Borisava Burmaza i još jednom se istakao Strahinja Manojlović. Stoji Savljević, nema vremena za još jedan napad Voždovca kada je reč o prvom delu utakmice. Dakle, 0-0 na krovu tržnog centra stadion, iako smo eto, u prvih 10 minuta imali Kolubara, 12 je primio Čukarički. Dakle, tu su negde u proseku kada je reč o ovoj sezoni primljenim golima nakon prekida, gužbu u kaznenom prostoru, kaže Jovan Šegrat ovde da se igra nastavi. Tražili su igranje rukom fudbaleri Javor Matisa, Dukure, zatim Bosić. Bosić šutira iz prilično teške pozicije. Duga lopta napred, može da bude opasno. Burma se tamo ubacivao, sada prilika koju ne koristi Predrag Medić ovde. Ubacivao se Burmaz na neki način i Anović. Prilazi tu Dukure. Burmaz. Burmaz, oštra lopta. Burmaz, ali na kraju se snalazi Strahinja Manojlović. Jedna zaista i tekako opasna lopta koju je poslao Borisa Burmaz. Greška tamo koju pravi Mateja Đorđević. Campbell. Campbell brži od Đorđevića. Campbell, velika šansa. Javor Matis vodi.
59. minut, Radivoj Bosić dolazi do pogotka i gosti na krovu tržnog centra stadiona stižu do vođstva u 59. minutu. Očigledno je imao nameru Mladen Dodić ovde da uvede Eliomara. Bosić postiže svoj prvi pogodak ove sezone u Mozart Bet Superligi Srbije. Kako je samo Campbell lako pobegao. Damjanović, Ivezić. Još jednom Damjanović, omogućeno mu je zaista dosta prostora. Evo sada možda prilike Teodorović. Ide lopta pored gola, smiruje tu situaciju Strahinja Manojlović. Uporan i marljiv u toj situaciji bio je Eliomar i maksimalno otežao Mijailoviću ovde situaciju. Ratković sada na drugoj strani, Ratković šutira. Ide lopta pored gola, bila je ovo jako dobra prilika da se završi sve na krovu tržnog. Odmah nakon što je ispucao loptu Strahinja Manojlović, svirao je kraj ovog susreta Jovan Šegrt, Javor Matis, zahvaljujući pogotku koji je postigao ovaj fudbaler Radivoj Bosić u 59.